Ovog jutra sa mnom u studio, veliko mi je čast i zadovoljstvo da ugostim ovog mladog momka, Marko Obradović, fotograf. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro. Možemo na ti? Da, naravno. Naravno. Marko, prvo hvala ti što si se probudio ovako rano, s obzirom da si prethodnih dana imao zaista mnogo posla, a posao sa kojim se ti baviš, ja bih rekla da je ne samo human, nego toliko je prelep i zaista ti zavidim na tome s obzirom šta si sve video i šta si sve obišao, ali ovoga jutra smo ovde da najavimo danas izložbu. Ja se nadam da ćeš se vratiti sada brzo kući, da ćeš nastaviti da spavaš, da uspeš da pripremiš sve. Danas je u 19 časova, je li tako? Tako je, u galeriji tvoja izložba. U galeriji štab. U galeriji, znači malo je nezgodno kad se najavlja u galeriji, u galeriji. U shopping mallu Galerija se nalazi više galerijskih prostora, između ostalog ovaj se nalazi kod ulaza 2, ogroman galerijski prostor. I ja se zahvaljujem sa trenutno Marku Brunu što mi je omogućio da izlažem tamo. Zaista je prestižna stvar u tako lepom prostoru izlagati i bit će 20 fotografija ljudi iz celog sveta. Znači, naziv izložbe je People of the World. Prvo ćemo da kažemo da je humanitarnog karaktera za koga se prikuplja novac. Prvo ćemo to, pa ćemo onda polako da ispričamo našim gledalcima gde si ti sve bio i šta si sve video. Dakle, novac se prikuplja za devojčicu koja se zove Sonja Kovačević, koja boluje od atrofije mozga. Atrofije malog mozga, da. I pre svega, naravno, apel gledalcima koji gledaju ovo da dograbe mobilni telefon i da pošalju 616 na 3030. I sav prihod, kao što si rekla, od prodaje fotografija bit će da se donira za njeno, to jest omogućavanje daljeg lečenja u institutu dr. Simo Milošević u Igalu. E sada, da pričamo gde si, evo već smo mi počeli da gledamo tvoje fotografije. Gde si sve bio, šta si sve radio? Ja sam bila fascinirana kako izgledaju sve ove tvoje fotografije. Bio si... Konkretno ovo je Kolumbija. Dobro. E, a zanimljiva stvar, ja sam inoć dok sam postavljao fotografije... Izvini, molim te. Ja sam mislila da je ovo Bora Čorb. Isti, prosto isti. Kada sam videla, rekao je li jeste ili nije, i onda sam, kada sam onako se približila, shvatila sam da nije. To si na neki način sad, bez ikakvog znanja, možda i tizovala moju neku tamo sledeću izložbu. To imam neku ideju da slikam poznate ljude, ali van zone komfora. U smislu, ako su sportisti, da ih slikam, na primjer, na pijaci kad kupuju hranu ili slično. Znači, van sportske garderobe ili bilo čega što aludira. Ali te su i najlepše, te spontane. Tako da ovo zapravo može vrlo lako biti Bora Čorba. Da, van svoje zone komfora. Upravo tako, da. Ovo je konkretno Nepal. Ovo je Indija. Ovo je Nepal, da, da. To ono što sam htio da ti kažem, dok sam postavljao izložbu, bilo je dvoje radnika obezbeđenja i ja sam ih zatekao kako se smeškao i ono bilaze, idu redom po slikama. Ja rekao, mogu da vam pomognem? Mi se pitamo koje su ovo zemlje, a to je bilo pre nego što su momci koji postavljaju izložbu stavili one pločice sa ispisima. I ja sam im rekao da pogađaju i niko od prilike nije pogodio, što je jako zanimljivo. Znači, i oni su pomislili za ovakvu sličnu sliku da je Indija, ona je Nepal, što opet znači da nema granice između kultura. Sve podseća jedno na drugo. Nijedno nisu pogodili, bukvalno. A ono prvo dete koje smo videli, to mi deluje kao neko iz Afrike, a pretpostavljam da nije. Kasno sam se okrenuo ka ekranu. Kasno sam se okrenuo. Dobro, pustit će naš realizator ponovo fotografije. Gde si sve bio, šta si sve video, odakle je inspiracija, s obzirom da ti u stvari fotografišeš sasvim obične ljude, ali kada to nekako u tvom oku izgleda, potpuno deluje neobično. Ovo je zapravo jako spontan i neplanirani moment generalno fotografisati, bar u ovom slučaju fotografisati tako ljudi. Mene sticam okolnosti, dobrim sticam okolnosti, život, to je posao, šalje na razne delove sveta. I to su zapravo jako drastično drugačiji angažmani, što je vezano za dizajn, što je vezano za fotografiju. I ja se nekako uvek trudim, to je već postala meni rutina, meni je fotoaparat bukvalno uvek u ruci, perifernim vidom, ako skontam da se nešto dešava u mom tom vidnom polju, odmah fotografišem i kasnije tek kada dođem u smešte ili se vratim u Srbiju, malo prečešljam te fotografije i samo ih bacim u folder People of the World. I u jednom momentu se desilo da je u tom folderu bilo više od 3000 fotografija.
Kako ih biraš? Kako izabereš koja je? Vrlo lako, jako što se kaže, jako sam surov kad je u pitanju ta selekcija, jer ovo je nešto što ja radim za sebe. Znači, ovo nije nešto za nekog klijenta, što se kaže, najteže raditi za sebe. Jer kad radite za nekog klijenta, tu sam surov i profesionalac i tu ću da uradim sve kako treba i da se posvetim tom poslu. Ali kad radite za sebe, nekako očekujete da ćete mnogo imati rigorozniju i selekciju i sve što je tačno. I ja bukvalno 3000 slika mogu da proberem stotinak slika koje su mi baš za izložbu. Jer tu odmah otpadaju slike koje su mutne, mračnije, imaju malo više šuma. To kolege fotografi će to malo više razumeti. Ali prosečno oko možda neće ni primetiti te neke falinke na slikama. Ali tu u startu otpadne pola selekcije. Tako da onda krenem, napravim neki uži izbor i sad trebam 20 slika da proberem za izložbu i sad gledam koja slika sa kojom ide i tu je isto jako, jako oštra selekcija. Tako da je to baš bilo nezgodnih par nedelja da se proberu sve te slike. Ali lepota je negde i kažu u očima i posmatrača i jedna fotografija, jedna zaista dobra fotografija može da govori ne 1000, nego 100.000 reči. Jedna fotografija koja je meni onako ostala upamćena i verujem da svim gledalcima koji su videli tu fotografiju koja je toliko kružila po društvenim mrežama, to je fotografija čini mi se iz nekog afričkog plemena, gde je reporterka čini mi se iz UNICEF-a ili nije ni bitno, slikala se sa jednim malim dečakom koji je bio neuhranjen i to je fotografija, dakle to je samo obična fotografija, ali zaista je govorila 100.000 reči. I da li si ti imao tako neke neobične situacije, neobične slučajeve, neobične ljude, jer odmah nakon objavljivanja te fotografije dete, pomogli su detetu, dete je sada i zdravo i pravo i pronašlo je i porodicu hraniteljsku. Dakle, zaista jedna fotografija ne mora da sadrži ni ton, ni ništa, da pronađe zaista sve ljude. To je zapravo taj, što se kaže, taj kliše koji nikad neće biti kliše, to je da jedna fotografija govori 1000 reči. Ali zaista jeste tako. Ja, na primjer, dosta tih slika juče dok sam kačio, meni više nemaju taj, nažalost, nemaju taj efekat i utisak, ali vidio sam, opet se vraćamo na ovo dvoje radnike za obezbeđenja. Oni su posmatrali slike, ja, ovaj čovek, videli su gospodine jednog što prodaje pomoranđe na plaži u Meksiku. I ja, ovaj čovek, njegove oči, kako me, što se kaže, probada me njegov pogled. To je rekao, to se baš sećam što je sinoć rekao i ja sam opet pogledao i kao, pa da, jeste, zaista je tako, ali ja više nisam taj utisak sticao jer sad tu sliku gledam već nedeljama i sećam se, baš sećam momente kada sam je napravio, ali, kao što sam rekao, reč moment, to je ono što je najbitnije. Meni je ta interakcija u tom trenutku, možda ne govorim njihov jezik, možda si mi u tom trenutku ne sporazumio, ali ja imam kameru i ja klimnem glavom, mogu da vas slikam. I on kao, naravno, ja slikam, pokažem uvek sliku, oni se oduševe i to je ta neka, što se kaže, na neki način razmena pozitivne energije gde se dvoje ljudi susretnu, možda ne progovore ni jednu zapravo reč, klimnu glavom i rastanemo se, nikad se više ne vidimo u životu i to je to. I završena jedna ovako fantastična izložba. Upravo tako. Koja su to najneobičnija mesta koja si obišao i da li postoji neko mesto? Možda to neko, ajde, kao što sam rekao, možda neko afričko pleme ili nešto, pošto meni je to zaista fascinantno i tu sam sigurno da postoji mnogo inspiracije. Pa sve zavisi. Vi lepo samo za fotografisanje možete naći u nekoj glavnoj ulici. Može i na pijaci, sigurna sam. I toga imamo na ovoj izložbi, to je neki mali tizer, imamo, da ne bi bilo da smo zapostavili Beograd i Srbiju, baš tako imamo jednu scenu sa pijace. Tako da, ta scena sa pijace se lepo našla, znači, posle te slike. Morate dođete na izložbu pa da vidite ko je na slici, ali posle te slike, sledeća slika je već majka sa detetom na Nepalu. Tako da se nekako interesantno vidjeti korelaciju naša pijaca, pijaca na Nepalu, majka sa detetom na obe slike. Naprimer, meni je najviše ostalo u sećanju, pa definitivno taj Nepal. Mislim, tamo bi se definitivno vratio opet. Nepal, Šri Lanka, Zanzibar, koliko god je on sad
malo više postao, pogotovo gledam sad po internetu, malo više, što se kaže, budva, svi su ovog leta otišli u Zanzibar. Maldivi, Zanzibar, da. Da, da, da. Ali uvek možete malo da odstupite van opsega tog gde vas vodi turistički vodič i da zađete samostalno neke skroviti uličice i da vidite. Ne morate vidjeti ni da fotografišete, sad idete sa fotoaparatom i da jurite te neke scene. Dovoljno je da, što se kaže, napravite taj mental snapshot. Ono, vidite nešto, doživite malo drugačije od onoga što vas očekuje svakodnevnica. Tako da, to je jako, jako lepo iskustvo. U svakom slučaju, ako većina ljudi nema tu priliku da toliko puno putuje kao što ja imam, tako da mogu posjetiti moju izložbu i podeliti sa mnom taj neki utisak, bar malo koliko sam ja imao kad sam pravio te fotografije. A kako biraš destinacije? Pa ne biram, kažem, to su uvek uglavnom ili neki poslovni putevi, da ja slikam, ja uvek tu radim, fotografišem, što je malo nezgodno, jer sam i freelancer, a imam i svoju agenciju i sad je problematika ako odem negde gde je vremenska zona plus 7 sati, to je malo problematika, onda moram da ustajem 7 sati ranije kao sada. I da sedem za kompjuter, jer je, na primjer, kad je u 2 ujutru, u stvari u 3 ujutru u Meksiku, je 9 ujutru u Beogradu. Tako da je to malo nezgodno za taj online rad. Ali kad je, na primjer, na Nepalu, je totalno druga situacija, je u minus 7 sati, tako da sve što se dešava na Nepalu je minus 7 sati u Beogradu. Ako je 9 na Nepalu, u Beogradu je 2 popodnika. Imam vremena za post na Instagramu, da pošaljem klijentu projekat i slično. Tako da sve zavisi u kom sam delu sveta, shodno tome hendlujem i taj sat. A da li je po defaultu dobra fotografija zavisi od neke kvalitetne opreme, skupe opreme, ili dobra fotografija može da nastane i sa najobičnijim mobilnim telefonom? Jedno, drugo, da. Kada smo opet kod lepote... E sad se vraćamo na onaj deo kad sam dosta samokritičan i kad pravim selekciju slika. Sad mi je malo olakšalo to što imam, što se kaže, high-end opremu, jer su slike dosta kvalitetnije, trpi da se zoomira kadar, nema toliko tog šuma, mogu da izvučem iz nekog mraka jako zanimljivu sliku. To je možda i najzanimljivija stvar koja se ja fasciniram, fascinira me zapravo ta oprema od prvog dana do dana današnjeg, gde sad ja slikam neku sliku koja je malo, parametri nisu bili najbolji u tom momentu, ona je malo mračnija, što ne možete sa mobilnim telefonom. Ja mogu, što se kaže, da izvučem iz mraka tu neku sliku i onda tek vidim šta se pojavi na njoj, koliko ima detalja, bez da je ta slika nešto preterano neupotrebljiva kao sa mobilnim telefonom. Šta se slika s mobilnim telefonom? Ima i tu taj neki opseg obrade, ali ne toliko. Pogotovo sada ovi popularni filteri. Da, na primjer, ali generalno... Jel prolaze kroz filtere tvoje fotografije ili ne? Ili im samo podeziš malo svetlo? U fotosvetu mi kao fotografi ne volimo da kažu ljudi filteri i slično. Filteri su više nešto vezano za filtere koji funkcionišu... Za nas obične smrtnike. Oni koji funkcionišu u real time-u, to je u realnom vremenu, za videe na Instagramu. A konkretno kad je fotografija i obrada fotografije u pitanju, kažemo da su to neki, može se kaže i lajčki filteri, ali presetovi, to jest neki sklop već napravljenih funkcija u programu koje vi samo primenite na fotografiju, ali to nikad nije tako. Ja svakoj fotografiji pristupam kao da je ta jedna jedina, bilo da fotografišem festival neki u Evropi. Da, ti si poznati po tome što fotografišeš i egziti. Da se bar ja dotaknem toga. Da, da, da. Ja bih zamolila mog kolegu Slobore realizatora da nam ponovo pusti ove fotografije. Zanima me gde je nastala ova fotografija kada je ovaj mladi dečko u pitanju. Dete. Da li je to isto Nepal ili je neka druga destinacija u pitanju? Sad će... Ova devojčica. Devojčica, to je... I ima još jedan dečak. To jeste Nepal. Sad ćemo da vidimo. E, ovaj dečak. Ovo su zapravo... Ili je devojčica. Ovo je devojčica, devojčica. Isto je devojčica, dobro. Da, i zapravo razlika između ove dve fotografije, nepunik 10 minuta, u pitanju je grad na Nepalu Katmandu. I ona prva devojčica stajala kod nekog na ulazu u neki hram, a ova druga je bukvalno u uličici, samo stajala tako. Ja sam prišao nje sa fotoaparatom, očigledno je navikla da je, što se kaže, Marius turisti,
možemo u fotografiju. Mi ono samo klinulo glavom i stale tako da ispozire njem pogled i sve ovde bukvalno savršeno. A ko je na naslovnoj, na posteru tom naslovnom? Za samu izložbu? Jest. To je u Meksiku zapravo bilo indijanac. Indijanac. Da, u Meksiku. Da, ali mislim, oni dosta vezuju koji mi što imamo sada, kad odete u neko turističko mesto, imate ljude u narodnoj nošnji, ne znači da su oni 24-7 u toj narodnoj nošnji. Tako da i ovaj indijanac definitivno, kad ode kući, ja mislim da se obuče drugačije, ali je pripadnik plemena. Ali se oblače zarad te neke atrakcije u te kostime koje su ku njihova tradicija. Ja bih voljela, evo, pošto nemamo još puno vremena negde da nam ispričaš, da li postoji neka situacija koja te je onako prosto toliko dirnula, a da ti je možda bilo žao što možda u tom trenutku nemaš fotoaparat kod sebe, ili to tebi ne može da se desi da nemaš fotoaparat uz sebe? To je nekako normalna stvar i naučio sam da živim sa tim, neko je profesionalna deformacija, gde god da uđem u kogod prostoriju, pa i ovde u ovoj studiju, ja gledam, aha, svetlo, aha, kako bi, aha, koji ugao za slikanje i šta već. Pa dok jednog dana ne budemo svi imali ugrađen fotoaparat u kažiprstu i bukvalno ako pokažem ovako šljoc, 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 do tada ću trenirati sebe da ne patim za tim propuštenim momentima. Naravno, uvek je svima krivo kad nešto ne fotografišu, a kamoli ljudima koji se bave time. Tako da jedino što mogu da uradim je da što više mogu da imam fotoaparat u ruci kad putujem. Kad putujem to nije nikakav problem, ali ja te neke lepe momente bi uhvatio u svakodnevnici takođe i onda dok uzem telefon, dok uđem u opciju i kao to je već prošlo. Tako da sam navikao da te trenutke prihvatam i uradim taj što se kaže žargonski mental snapshot, ono, fotografišete umom i trepnete, otvore se blende u očima i to je to i onda zabeležite da imate taj moment da pamtite. Marko, ja ti se zahvaljujem puno. Evo, za sam kraj još jednom da najavimo. Dakle, danas u 19:00 u Tržnom centru Galerija tvoja samostalna izložba. Tako je, osma po redu, a druga po redu pod ovim nazivom Ljudi iz cijelog sveta, to je People of the World broj 2 i sav prihod, znači izložba je prodajnog karaktera. Slobodno ako dođete na izložbu danas možete mi povući za rukav i pitati koja slika nije prodata, pošto već su ljudi dosta pokazali interesovanje i to su me mislali SMS-ove i pisali na WhatsApp da hoće da kupe sliku i ne zanima ih koja slika. E, ostavi mi jednu, ostavi mi dve, pošto je prošla izložba pre 2 godine bila jako uspešna. Ja ne mogu da verujem da je prošla već 2 godine. Meni je kao, prošlo je par meseci, možda nije još vreme da se pravi izložba, ali eto, prošlo je 2 godine. Tako da, ja mislim da je već otišlo 5 fotografija, što je dobro, zbog male Sonje. Da, baš tako. Još jednom, dakle, apelujemo na sve ljude dobre volje da dođu večeras, sav prikupljen novac od prodaja fotografije i da za Sonju Kovačević, koja boluje od atrofije malog mozga. Marko, hvala ti puno na ovom predivnom gostovanju. Ja ti želim puno izložbi. Želim ti da obiđeš delove sveta koje mi ne možemo ni da zamislimo, pa da nam doneseš ovde fotografije, da nam pokažeš i da mi malo, da, da i mi malo uživamo u tvom oku, ajde da tako kažemo. Hvala ti puno. Hvala vam na pozivu.